Nevladine organizacije zajedno sa opozicijom koja je izgubila izbore rade na destabilizaciji zemlje i urušavanju ustavnog poretka Republike Srbije, poručila je premijerka Ana Brnavić. I ni u jednoj normalnoj demokratskoj zemlji se ne dešava da imate ovakve optužbe koje onda idu svuda po svetu u Evropi, pismima, razglednicima, telefonskim pozivima, golubovima, pismonošama i tako dalje i tako dalje, gde obtužujete državu da je lažirala izbore, ali da ni u jednom trenutku ne pružite ni jedan jedini dokaz, crta, nije podnela ništa tužilaštvu. Od svih instinuacija koje smo danas čuli, od svih poluinformacija, od svih anegdota, priča, čuo sam, rekao mi je, ništa tužilaštvu. ni jedan jedini papir. Brnabic se osvrnula i na navodno glasanje 40.000 ljudi iz Republike Srpske, rekavči da njih nema u biračkom spisku i da je nemoguće da su glasali.